želim sve da vas pozdravim i se stvarno divljavamo što nismo uspeli da pratimo jučerašnji dan, to je bili smo sprečeni opravdano da prisustvujemo jučerašnjem danu, ali smo se zato danas potrudili da dođemo i da negde učestvujemo zajedno u svemu ovome i da usaglasimo stavove oko te inkluzije. Znači, da kažem, ja se u potpunosti slažem sa gospodinom Erdeljanom, ne da ne postoji strategija u obrazovanju, ona generalno ne postoji ni u jednoj oblasti, a nas pre svega interesuje ono čime se mi bavimo. Znači, mislim da ćete se svi negde složiti da je, nažalost, sve u ovom društvu politički obojeno, da prosto se nema prostora za prave stručnjake koje se razumeju u tu problematiku. Svi mi smo negde potisnuti sa strane, niko se ne konsultuje sa nama i ono što i negde imamo priliku da kažemo, to se obično i ne uzima u obzir. Ja mislim da je dovoljno reći da naša škola je prva škola koja je otvorila odeljenje za autizam na Balkanu. Znači, mi smo prvi u tome i sada, pošto su većina dece sa lakom mentalnom retardacijom otišla u redovne škole, kod nas se strahovito promenila struktura dece koja pohađaju našu školu i to su uglavnom sada deca sa višestrukim smetnjama, a sve nekako specijalne škole su morale da se preorijentišu, pa je većina tek sada počela da radi sa decom sa autizmom i da otvara ta odeljenja. Sad zamislite ljude koji ceo život rade u najvećem broju sa lakom mentalnom retardacijom, odjednom dobijaju teže stepene ometenosti i u specijalnim školama uglavnom niko nema iskustva u radu sa decom sa autizmom. I mnogo kolega nam se obraća, da vam ne pričam da mi dobijamo pozive iz drugih republika. Mi smo pre 2 godine čak išli u Sloveniju, u Ljubljanu, u njihov najveći zavod, da držimo praktično predavanje, ne teorijsko, nego praktično predavanje kako se radi sa tom decom. Naši kolege, defektolozi, prosto ne znaju da rade sa decom sa autizmom. Zašto vam ovo sve govorim? Znači, ako mi, koji smo negde svi iz te struke, imamo problem da se prilagodimo, da radimo sa decom, mislim, naravno, mi smo se za to školovali i imamo znanje, a kad vi radite 15 godina sa jednom određenom populacijom, vi praktično krećete ponovo iz početka kad vam dođu jako teška deca sa udruženim smetnjama i vi praktično počinjete sve iz početka. Ljudi imaju problem zato što ne znaju, prosto nemaju iskustva u radu i ne znaju metode rada koje su daleko uznapredovale vremenom što se tiče konkretno toga autizma. Sada mi obučavamo kolege iz specijalnih škola da rade sa tom populacijom, zato što smo mi negde pioniri u svemu tome bili. Sad zamislite jednog učitelja koji tek nema iskustva i ne zna, oni prosto zahtevaju jedan potpuno individualan pristup. Svako dete sa smetnjom u razvoju mora da ima individualni plan i program. Mora potpuno da mu bude nastavnik, učitelj
mora da poznaje kompletnu problematiku tu koju samo dete svako sa sobom nosi i da ima prema njemu jedan individualan pristup. Kako to jedan učitelj, koliko god imao dobru volju, a njegovo opredeljenje da radi s decom svakako podrazumeva jednu žrtvu, bez obzira koje je u pitanju, kako on jednostavno da postigne, da se posveti tom detetu, i prvo ne zna kako treba sa njim da radi. Drugo, zašto bi deca koja imaju, recimo, koja su veoma talentovana i iznad proseka, sedela u istom odeljenju i nekako je i greota i za to dete da se njemu ne ponudi neki napredniji program i da se njemu, koji je sigurno neka buduća nada ove zemlje, ne obezbedi ono što njemu treba. Kako spojiti ta dva u jedno? Nama su pre neki dan baš bila kolege iz Slovenije. Došao je autobus 50 ljudi, stručnjaka iz Slovenije, iz specijalne škole. 2 specijalne škole su bili kod nas, razmena iskustva. Znači, oni koji su u toj inkluziji već od 90. godina, kod njih to nije sprovedeno kako treba i to je negde po njihovim rečima osuđeno na nedostatak. Niko od njih nije zadovoljan načinom na koji se to sprovelo u Sloveniji. Tebe prosto neko tera da ćutiš o tome i da se praviš da je sve to u redu i da jednostavno prihvatiš stvari onakve kako ti se daju, od tebe se očekuje da ti budeš prosto izvršilac nekih stvari koje je doneo čovek ili grupa ljudi koji uopšte nikada nisu imali priliku da rade sa decom ometenom u razvoju. Mislim, ja moram da kažem da je nama došla inspektorka u nadzor koja je zadužena za specijalne škole, da ona nije edukovana. Naprimjer, šta je jedan stomak? Ona je nas pitala, je to one što radi s onima bez ruku i nogu? To je nestvarno. Razumete, to su ljudi koji se postavljaju na mesta zato što su pripadnici određenih partija. I to sad svi mi znamo i mi treba da se prilagodimo nečemu što nema nikakvog smisla. Ja bih stvarno htjela da se ogradim od toga da ja sam protiv inkluzije. Ja mislim stvarno da svako dete treba da ima pravo na obrazovanje. Ali naravno, onako obrazovanje kako njemu odgovara. I da mi trebamo da se prilagodimo nekim potrebama dece. I iz redovne populacije, zdrave populacije, i kod ove dece sa smetnjama u razvoju.